nemojte glumiti da ste ni Superman, ni Rambo, ni šta ja znam, već Jean-Claude Van Damme, ni 5 i 10. Bacit ćemo boj polako, ljudi moji, evo vidite, ružnoći, gore bijel, dole crn. Gore bijel, dole crn. Evo nas ovdje, ljudi moji, na rampi kod Schenkera. Evo, na rampi kod Schenkera, čekamo da nas počnu tovariti, kad će početi. Sami, dragi, Bog zna, ali nema veze, važno je da se sjedi, uživa. I odmara. Pa je. To je najbitnija ekipa. Držim ovako s telefonom, snimam. Mogu se ovako snimati, ovako ono, znam. Ja ono tamo pričam retrovizor. I gledam retrovizor, a ono snimam. Ono snimam. Kako ću ovo krenuti? Vidio su ovdje što, ljudi moji? Znam, tamo je. Pa ja ne znam što ću da vidim, treba da vidim rampu. Treba odavde snimat, znači. Odavde se trebam snimat da bi se rampa vidila. Vidio se rampa. E odavde ovako ovo trebam, ovaj fazon trebam da radi. Ono vi gledate rampu tamo, to gledate rampu, ja ono držim telefon i snimam klipom. Malo šale, nije na odmet, ljudi moji. Šta sam htio da kaže? Evo, ovako da iskoristimo priliku kad smo ovdje ovaj, na pauzi. Možemo snimiti ovaj klip. Što smo onaj... Mislim, što ćemo ga najaviti u ovom jednom videu. A taj video će biti objavljen kasnije, ali nema veze. Uglavnom, krev. CR EV, ja mislim da piše Crev, ja kažem Krev, Musić mi je predložio temu da snimim kako postupiti ako te neko na parkingu počne pljačkati ili ako neko krade robu iz prikolice. Ja sam već pričao na tu temu u jednim od videa, ne znam sad ni ja koji. Nebitno, evo sad pravimo poseban video, zato ljudi moji, moje mišljenje, do duše ljudi, men se ta situacija nije nikad desila, ne mogu reći da mi se desila, nije mi se desila, neću da vas lažem, nemam potrebe da lažem. Jednostavno, eto nisam imao prilike da mi neko deri ceradu, da mi viri po ceradu, dok znam moji kolega dosta što su prošli to. Eto, ja sam imao neku, eto, hajde, rećemo sreću. Imao sam neku sreću. Pogledajte ovaj auto. Kako vidiš, karsta ulazi tamo s robom. Evo, patnje. Malo ga vamo ga, malo ga tamo ga. Nema, ne može da uđe. Ubacuj kako znaš i umiješ. Ima da može. Eto. Uđe ček. Nema, ne može. Mora moći balans to. Šta sam vam htio ljudi pričati? Eto, pričam uglavnom na tu temu. Moje mišljenje neko... Znači, gdje god da se parkirate, zaključajte kamion, bez obzira što ste u kamionu, zaključajte se. I kad vozite, budite zaključani, jer kad stojite na semaforima, budite zaključani, nemojte biti otključani. Iskreno, ja se zaključavam. Nije non stop, ali u većini slučajeva, pogotovo kad sam bio gore po Evropi, bio sam non stop zaključan. Neću reći non stop, ali reći 90% da sam bio zaključan, 10% da nisam zaključan. Kad smo išli dvojica, slabije sam se zaključavao,
ali kad idete sami, nikad ne znate, ne stajte nikom na autoputu. Evo odmah, apel znači da ne stajete nikom na autoputu. Ako vidite kolegu da je u problemu, možete mu stati ako čovjek maši, možete mu stati pomoći mu, ali obavezno kad stanete, zaključajte kamion, vidite šta je, možete li pomoći ako ne žurite, pomozite čovjeku ako žurite, naiće neko drugi, pomoći mu. Znači, ljudi moji, zaključajte se, ne otvarajte nikom, ne stajte nikom. Ako vam neko priđe kamion, otvrte prozor do pola, reci što treba, ovo, ono, ako vidite da je normalan, da je naš, možete izaći, pozdraviti se normalno. A ovo ostalo, ništa, ljudi moji, znači, niks. Šta uraditi? Znači, eto, to je jedna stvar, znači, ako ste na parkingu, zaključajte kamion, bez obzira što sjedite u kamionu, zaključajte se, otvorite prozore do pola, ne morate skroz otvorati, ako je vruće, ako imate štand klimu, to je još bolje, ako nemate, onda ima to šiba, nek puši. Kaže, šta, kad vidiš nekog da krade nešto i se radi, kako postupiti? Pa postupit ćeš tako, brate moj, što niješ ni izlaziti iz kamiona, boli te briga, da ti ja ovako kažem. Što neko nešto krade tamo iz kamiona. Ako vidiš da ti neko krade naftu, izađi iz kamiona. Jer to je jedan obični Rumun, seljak, vozač, nije seljak, nego... Ja ne znam ni šta znači poenta seljak, vjerujte mi ovo kad se poradi seljak. To je jednostavno jedna fukara od čovjeka koja nema šta da radi nego krade ljudima gorivo iz nafte. To vam neće niko ukrasti osim Rumuna. Rumuni, Poljaci, to su jedne kalašture ljudi moji i nemojte prekrijavati ako vidite rumunske table, odmaknite se slobodno, tražite drugi parking. Nemojte pored Rumuna prekrijavati. To je što se tiče goriva, znači ako vidite da vam krade gorivo slobodno izašte, jer je to pretežno sam čovjek ili je dvojica, ali to su miševi. Ako vidite lopove da kradu iz prikolice, onda ljudi moji, ostanite u kamionu. Boli vas briga što tamo kradu, šta rade, ne interesuje. Ne znate ili sam čovjek, ili dvojica, ili trojica, ili četvorica, ili petorica. Da izgubite vi glavu svoju radi nečije robije koja je osigurana tamo u kamionu, to vam se ne isplati. Nemojte glumiti da ste ni Superman, ni Rambo, ni šta ja znam, već Jean-Claude Van Damme, ni 5.10. Koliko god da ste jaki, koliko god da ste sposobni, lezi, šuti, tebe niko ne dira, ne kradi šta hoće. Ako si u mogućnosti da zovneš policiju, zovni policiju. Nalazim se na parkingu tom i tom, autoputa i ta, ili Jesse već, ne znam, ja, ima pljačka u toku, doće policija, pa nek policija radi svoj posao, a onaj, vi niste tu da glumite security, obezbeđenje, vi ste tu da vozite, prvenstveno da čuvate sebe i svoj život, a onda tuđe živote, naravno što se tiče vožnje. To je li neko ukruo nešto iz Pikovice, nije li. Važno je da vi niste ukrali. To je ukruo, to vas ne interesuje. Imate policiju, imate CMR osiguranje, negde vera policija, dođe policija, napravi napisnik, zato se obilazi svako jutro oko kamiona, otvori se vrata, vidi se unutra, je li sve na svom mjestu, fali ili nešto, ne fali ili nešto. E zato se to radi, ljudi moji. Ovaj video sam htio da snimam u vožnji, ali eto, pošto već čekam da ne snimam video u vožnji, bolje ovako malo da se družimo. Lako malo da se družimo i nema veze. Znači, to je jedno moje mišljenje kako treba postupiti ako vidite nekog da nešto krade iz vaše prikolice. Ja više stvarno ne znam šta bi dobao na tu temu. Rekao sam suštinu svega i eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa.
Nadam se da vam se video svideo i nadam se eto da sam opet nešto korisno rekao za vas početnike. Nemojte glumiti sile, nemojte glumiti da ste jaki, boli vas briga, jer nikad ne znate, opet kažem, koliko je njih, hoće li vas neko udart nečim po glavi. Šta se deriš? Hoće li vas udart neko po glavi, hoće li vas neko upcat s pištolja, hoće li vas neko zbost nožem, radi čega? Boli vas briga, prst, uho, šute, lezite. Sad kaže, zovi policiju, ako znaš da nazoveš policiju, zovi policiju, ako ne znaš, šuti, lezit će, jesi, boli te briga. Sutra ujutru ustaneš, ili kad odu ustaneš, zovneš policiju, ako nisi ti znao, pitaš kolege, probudiš ga, zovne policiju. I eto ti. I to je to, ljudi moji, što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Obavezno komentarište video, opalte taj like, znači ljudi, opalte like, preplatite se na kanal ako to već niste odradili, a mi se vidimo u drugom videu, do tada, budite pozdravljeni i čao!